jutro narode i dobrodošli u novi video i evo ga, konačno je došao i taj dan. Mislim da je moj prvi video na ovom YouTube kanalu krenuo sa činjenicom da ću da izađem na bezbednosni ispit u vezi ovog mog pucanja s kojim se bavim i sa kojim želim da se bavim. I evo, došao je trenutak da moramo da polažemo taj ispit, idem za Rakovac, tamo imamo to testiranje. 8 je sati, imamo to u 10, trebamo ranije da dođemo, tako da polako sve pripremamo i naravno puni samopouzdanja idemo tamo. Mislim da će to nešto biti rutinski, ali uvek kad tako misliš može nešto da kiksne, tako da nadam se da to neće biti slučaj, jel? Ali u svakom slučaju probat ću da snimim ako budem mogao nešto da snimam tamo, s obzirom da sad sam i ja u ulozi onoga koji puca i neću baš mnogo moći da snimam. Ukoliko i ne, sumirat ćemo utiske nakon svega toga. I vjerojatno će naslov biti šta sam uradio na ovom takmičenju, tako da ne znam ni sam kako će biti naslov. Možda naslov bude da nisam prošao, možda bude da jesam, ali optimistično, naravno da sam prošao i naravno da će to biti rutinski. Ajde vidimo. I evo ga narode, naravno, položili smo. Moram kažem da je bilo veoma interesantno, mislim da ćete imati možda jedan ili dva kadra, nije bilo mogućnosti da se snima, ali u svakom slučaju bilo je i veoma interesantno, veoma zanimljivo. Dosta je bilo nas početnika, moram da kažem, bilo je sigurno jedno 30-ak momaka i jedna devojka što su polagali. Naravno bilo je i par njih koji su pali, koji nisu prošli dalje, ali generalno squad u kom sam ja bio, ekipa sa kojom smo mi bili, to je tim koji trenira već par nedelja sad već, to je taj klub Spartanci i moram reći da je naš taj klub i da je naš tim bukvalno pokazao kvalitet, koliko smo odskočili, koliko smo detaljniji na nekim sitnicama, na nekim stvarima, tako da je baš bilo dobro. I drago mi je što smo se nisam dugo to osjetio kao sad što sam osjetio taj moment pripadnosti nekoj ekipi ili nekom društvu na taj način kao tim, jer bukvalno smo svi bili svo vreme zajedno, oprema nam je stajala svima zajedno na istom mestu, kad neko od naših otpuca pozdravljali smo jedni druge, baš je bilo onako pravi timski duh i to je u suštini poenta svega ovoga. I bukvalno nije ni bilo bitno da ćemo položiti ili ne, zato što smo svi stalno bili zajedno i podržavali smo jedni druge, pomagali smo jedni drugima, bilo je nas 5 u tom timu i stvarno smo svi, imali smo i stranaca. I bukvalno taj trener koji nas je obučavao, Igor, on je do te mere nas je obučio da smo toliko napredovali, da smo toliko bili detaljniji i bolji u odnosu na druge, da prosto kad neko od naših puca, sudije su bile u fazonu samo kao, da se prođe, da se završi, jer nema šta da bude, nemamo gdje da pogrešimo. Prosto svaki segment koji je bio onako, što su oni nameštali da bude za diskvalifikaciju, na čemu su mnogi pali, te segmente smo kompletno pokrili, ostale segmente smo se prilagodili, bile su neke stvari koje nisu bile onake kakve smo vežbali na treningu, ali smo se jako brzo prilagodili, što je u stvari cilj i poenta ovoga svega. Tako da generalno je u globalu veoma interesantan event, veoma zanimljivo i naravno Čiča je položio i Čiča sad ide na neku dimljenu butkicu sa krompirom da se počasti sa svojom suprugom, da proslavim što sam ovo položio, a vama možda snimim to, a možda se vidimo u nekom drugom kadru neki drugi dan. Danas imamo opet jedan onako poprilično interesantan dan. Početkom nedelje uvijek imamo taj neki kick-off sastanak za narednu nedelju, šta je plan, šta treba da se odradi.
i da se uradi neki izveštaj protekle nedelje kako je ona prošla, u smislu i marketinga i apsolutno svega. Juče smo imali malo više obaveza pa to nije moglo juče da se odradi, međutim danas je utorak, tako da ćemo danas to da odradimo. U nekom posljednom periodu se baziramo na toj edukaciji naših korisnika i klijenata, gdje smo mi u suštini vas edukujemo maltene u vezi svega što prodajemo. Između ostalog, krenuli smo sa magnezijumom, to je bio neki prvi projekat koji smo odradili i sad već idemo jedno po jedno redom, svaki proizvod prolazimo, neke od najosnovnijih stvari prolazimo do najbitnijih, tako da tu treba da napravimo još jedan plan, međutim, pored svega toga imamo, to jest ja imam ideju da podignemo stepenicu iznad i da probamo da radimo neke još dodatno stvari koje su dosta interesantnije za content, jer opet ni od Istra, ni moj profil, ni moj YouTube, ni od Istra YouTube nisu tu da bi mi imali neke preglede, jer prosto da bi htjeli da imamo preglede, da bi htjeli da imamo lajkove, veoma jednostavna formula, znamo šta treba se radi i bukvalno treba da izigramo idiote i debile i imat ćemo preglede, međutim ovo treba da se zadrži onako na grupi ljudi koji zaista hoće da uloži u sebe, koji zaista znaju šta žele, koji su ozbiljni, koji su ljudi koji su sa kredibilitetom i ljudi koji žele da rade na sebi. Tako da to je jako mala grupa ljudi nažalost na ovoj planeti, ali ćemo mi tu grupu konkretno da targetujemo, mi ćemo tu grupu konkretno da gađamo i mislim da ćete da prisustvujete u nastavku ovog konkretnog videoklipa, pošto kraj nedelje imamo još par bitnih sastanaka vezanih za razvoj nekih novih proizvoda koji će doći na naše tržište, koji na našem tržištu nemaju. I ti proizvodi će biti razvijeni, ja mislim da će do kraja godine da dođu ili početkom sljedeće godine, ali sad radimo razvoj na njima, a ne radimo ih mjesec dana, kao što neki kažu. Tako da, eto, to je to, vidimo se u nastavku. Ja verujem da većina vas ima neki svoj ritual sa svojim ljubimcem, pa tako i ja sa mojim, jel? Obično krajem nedelje, obično to bude subota tačnije, ali evo sad ovom prilikom je petak posle podne, jer nema gužve na praoni i onda sam napravio izuzetak pa sam ga sredio, oprao, namirio ga i spremio ga za sljedeću nedelju. Uglavnom da, volim da sredim ljubimca, volim da bude utegnut, spreman, tako da... Možda vam u nekim narednih kadrova snimim kako izgleda i sa dronom i sa svim, pošto sam poneo ovaj dron da vam snimim. Ali da, trenutno su interesantni radovi i ovo se bukvalno nalazi u centru šume. Ali da, opali bager još, kakve su sreće. Ovo je jedna ovako vikendica koju su moji napravili u rodnom mjestu, tu gdje je došao Ćale se nije baš ovdje rodio, ali se ovdje rodio njegov Ćale, tako da tu je napravio vikendicu i ima dosta interesantnih stvari koje su povezane sa ovom okolinom. I da, ovo je neki video gdje hoću da vam snimim odakle su moji koreni, odakle sam, ali voleo bih da vam snimim malo detaljnije o tim stvarima u narednim kadrovima. A čija je, kakva je ovo crkva ovdje? Sad ja mislim tu je bio, nekad se održava spor 28.8. Velika Gospojina. Dobro. Jer ja kad sam došla tu, kad sam se udala, tu je bio recimo zbor, mi smo to tako zvali, zbor. Narod se tu skupljao oko te crkve, nije bilo već kakva je, sad takva je bila i tad. Velika Gospojina, 28.8. Sad, da li je to crkva Svete Gospojine, ne znam. Evo, posljednji kadar koji ste vidjeli je kadar gdje sam ujedno i slupao dron. Tako da, krenulo je veoma interesantno što se kaže taj put nazad. Sa ovog putovanja koji ste vidjeli malo prije, prvo je naravno slupan dron, odnosno nisam ga ja slupao, uzeo sam naravno novi već jer ovaj nije bio moj dron, ali generalno šta se desilo u suštini ako neko možda ima iskustvo sa tim, verujem
ja negdje verujem da je možda izgubio i GPS lokaciju, digao se gore u nebo i naravno zabio se negdje u šumi u drvo, pola sata posle toga sam ga ja našao i kompletno je bio rasut, nije mu bilo spasa da se popravlja, tako sam morao da uzem drugi, kažem, pošto nije bio moj dron, ali u svakom slučaju, da, to je bio početak haosa gdje kad sam se vraćao kući izbacio mi grešku na autu gdje je bilo neki check engine, na kraju se ispostavilo da je to taj neki NOx senzor koji je senzor za neku AD Blue tečnost koja navodno kao kapaljka stoji u auspuhu, u suštini on održava taj auspuh da bude čistim. Tako da je i to jedna glupost koja se još desila naknadno jer ja generalno ne volim takve stvari da mi se dešavaju, pogotovo ne na nečemu što redovno održavam i što vodim računa o tome i možda ću nekom prilikom da pričam par anegdota u vezi tih auta koje su i pehova koje smo imali sa određenim autima koje su visoke klase i poznate kod nas. Tako da ako nemate dubok džep i ako nemate puno živaca, možda takve aute ne treba ni kupovati. Ali to nije bilo naravno sve. Pored svega toga smo naravno na granici imali havariju i gužvu koja je bila paklena, generalno do mog mesta gdje ja živim, maltene to na granici sa Hrvatskom i veliki je problem kad maltene putuješ nekih 6 sati autoputa, imaš zadnjih 40 km da uđeš maltene da dođeš do svoje kuće i maltene si već na granici i čekaš sat vremena da pređeš granicu jer je pao sistem naravno, kao i svaki put. I onda naravno ide jedno za drugim gdje smo brljali sa hranom i tako dalje i tako bliže. U suštini nije neka katastrofalna stvar što se desila, daleko od toga. Ali je to svakako nešto što je utjecalo na to da ja, ajmo reći, ne snimam. Tako da nije opravdanje, ali da, možda nekim delom nisam snimao zbog tako tih svih nekih stvari koje su se izdešavale, između ostalo koje su me nervirale. Ali prosto nemam ni živaca ni vremena da spremam, iskreno ni hranu ni ništa, samo skuvam pirinač, tako da nemam prosto zato što jako puno stvari se dešava u pozadini, jako puno stvari mora da se reši, počeo sam bukvalno i da pišem čak u reminder i u notes neke stvari koje moram da uradim jer ne mogu da zapamtim, ne zato što sam glup, nego zato što prosto puno stvari ima i onda se desi da neke stvari prosto zaboravim i ne odradim i onda bolje bude onaj sistem, bolje zapiši nego se praviš pametan. Ali, kad sam već tu, jedan brzinski obrok koji inače spremam i koji me je jako lagan da spremim, to je bukvalno ovaj obrok ovdje. Tunjevina, pirinač, bukvalno očistimo tunjevinu, iscedimo, ubacimo u pirinač i to je to. I da, evo, nalazimo se u podcast studiju, planiram da snimim neki par videoklipova edukativnih za naše društvene mreže i kad smo već kod toga, za kraj ovog videoklipa sam htio da prediskutujemo malo o nekoj situaciji koja se dešava na našem tržištu. I kad kažem tržištu, mislim generalno na tržište sportske suplementacije. Generalno stvari koje se dešavaju su stvari gde u velikoj količini slučajeva gde ja recimo primetim neke određene stvari da se promovišu na društvenim mrežama, aj sad pričamo onako kroz Facebook, Instagram, TikTok i tako dalje, primećujem da mnogi brendovi koji su se izrodili u posljednjih godinu, 2, 3 na našem tržištu za mnoge svoje suplemente tvrde i iznose činjenice i udarne igle njihovih reklama su najbolji brend, najbolji suplement, najbolji kreatin, najbolji protein i tako dalje. Bez naravno nekih konkretnih činjenica, nekih obrazloženja, nekih dokaza zašto je to najbolje. Koristimo najbolju sirovinu, koristimo najbolji proces filtracije, koristimo bilo šta najbolje, ne, nego prosto je to mišljenje marketing osobe i na osnovu tog mišljenja se prave kampanje. Ja sam počeo da mislim da se to možda samo plasira i konkretno ja najviše obraćam pažnju na to, jer se ja krećem u tim najviše vodama, najviše ja obraćam pažnju generalno kad listam tako neke društvene mreže nekim drugim suplement brendovima napolju u Americi ili napolju generalno u svetu, pratim te sitnice, pratim te detalje, gledam šta je onako što je u hajpu napolju i tako dalje i onda dođem u situaciju da primetim da su pojedini brendovi na našem tržištu, ne mogu reći loši, ali generalno koriste u svrhe svoje kampanje tu reč najbolji, a daleko su od toga. Pre par mjeseci smo ja i Ćale bili na nekom sajmu sportske suplementacije, generalno u svrhe proizvodnja naravno, i tu su bili razni proizvođači koji proizvode u cijeloj Evropi, generalno uopšte u svetu i tako dalje, i u globalu ti ljudi
kad pričaš sa njima vidiš da su oni svetlosnu godinu iznad svih nas koji nešto prodajemo na ovom tržištu. Mislim, neki pojedini brendovi koji se prodaju kod nas se više ne proizvode. Mislim, to je činjenica i to je tako. Neki brendovi koji se više ne proizvode u Americi, a prodaju se kod nas pod američkim brendovima, se ne proizvode više. Tako da postoji mnogo činjenica, mnogo stvari i mnogo nekih ključnih stvari koje vi morate da popunite da bi koristili reč najbolji u svojoj reklami. Ne pravim sad ovaj video da bi se ja nešto sad, ne znam, blatio neki drugi brend, niću da ih imenujem, niti mi interesuju, niti ja sad pravim ovaj neki video da bi ja nešto svoj brend uzdigao i tako dalje. Mi smo svesni koji je naš brend, kakav je naš brend, koliko je naš brend kvalitetan, koje sirovine koristimo, koje načine filtracije koristimo, gde se proizvodi brend, koliko ulažemo u logistiku, u te neke sitnice, u minimalne neke stvari koje vi kao kupac ni ne vidite, ali prosto mi gubimo živce, gubimo energiju, gubimo konstantno neke stvari što se naravno na kraju dana isplati jer verujemo u taj brend i znamo da taj brend je takav kakav jeste. I prosto da zaključim celu ovu priču, konkretno kažem, ne pravi mi to nikakav problem, to je možda sad trenutno samo nešto što je negde u mom okruženju jer ja to najviše pratim i vidim, ali se veliki broj slučajeva desi da ja primetim da kupci onda kupe taj neki keratin ili kupe taj neki protein i onda oni snime video da je to neki najbolji i tako dalje. A ja kao osoba koja zna gde se proizvede taj proizvod, gde znam koju sirovinu on koristi, koji proizvođač, bukvalno znamo jer svet kao svet, planeta je malo selo i svi se znamo, pogotovo kad si onako u užoj nekoj branši kao što je sportska suplementacija i onda sve znaš maltene i onda meni konkretno izgleda bude smešno kad vidim da tako neko izreklamira da je nešto najbolje, a pritom znam odakle je došlo i šta je došlo i znam koliko je naš superioran proizvod naspram tog, a mi naš ne reklamiramo kao najbolji. I onda se zapitam da li smo mi glupi zašto ga ne reklamiramo kao najbolji i zašto ne idemo tim sistemama reklamiranja kao što oni idu u ofisu za šišanje ili da se ipak zadržimo svoje trake, svoje linije i radimo ono što radimo i do sada, to je prosto da stalno pomeramo lestvicu gore, stalno probijamo rekorde, stalno napredujemo, radimo na napredovanju, radimo na razvoju novih stvari konstantno i tako dalje. Tako da, u globalu ne znam ni zašto sam ovo sve snimio, vjerojatno ću ovo i ovako i da ostavim u celom videoklipu. Interesantno mi je da pričam u kameru i zato što ja samo ovo editujem i interesantno mi je da i volim da snimam. Opet sam ovaj vlog negdje razvukao na par dana jer prosto toliko stvari se dešava u firmi, u pozadini, toliko stvari aktivnih radimo na razvoju novog web sajta, radimo na razvoju aplikacije za telefon, radimo na razvoju novih proizvoda u Basicu, znači neki proizvodi će možda čak i uspjeti stići do kraja ove godine, veliki broj proizvoda će doći tek sredinom sljedeće godine, ti neki proizvodi koji dolaze su bukvalno neki proizvodi koji su revolucionarni, kod nas na našem tržištu ih nema. Konstantno radimo razvoj nekih sadašnjih formula, pokušavamo da ih upgradeujemo, da ih poboljšamo, da napravimo da su bolje, da su kvalitetnije. Tako da vidim da ovaj moj monolog traje već 5 minuta i ne bih više davio. Nadam se da vi to sve podržavate, nadam se da vam je interesantno, nadam se da vam je to putovanje sa nama mnogo zanimljivo. Trudim se koliko mogu da objavljam i na društvenim mrežama, na Instagramu i na TikToku i na Facebooku i znam da ovi YouTube klipovi, pogotovo na mom kanalu, nemaju pregleda, ali se negde nadam da ću za nekih 3, 4, 5 godina pogledati ove sve videoklipove koje sad snimam i da ću biti zadovoljan i da ću biti srećan i da ću biti ponosan što sam snimao i što sam krenuo što da snimam. Ali u svakom slučaju, kao što sam rekao, da vas ne davim više, otišli smo u 6. minut ovog mog monologa, nadam se da vam se video svidio, ukoliko jeste, palac gore, subscribe dugme i vidimo se u nekom od narednih videoklipova. A naravno za kraj bacite pogled na ovaj video ovdje, bio je brutalan, bacite i tamo neki komentar i mi se vidimo u narednom videoklipu. Aj, čao!